pozdrav za ove ljude. Ako i vi želite pozdrav, podijelite video na storiju ili napišite neki lep komentar dole. By the way, ovaj video je uređen u saradnji sa Jakmenzim a.k.a. Jankom, tako da odite na njegov kanal i bacite mu neki subscribe podrške. Također lajkujte video koji smo uradili za njegov kanal koji je sličan kao ovaj. U tom klipu se možete uvjeriti da zapravo idem na građansku, a ne na versku nastavu. Vaskrsne i to sve i to je taj dan. Pa tad nije vaskrsnuo! Milton Videos. Ovo je Balkan! Kažeš ono dobar dan i dobrodošli, ja sam Janko, ono na tu foru nešto. Da promenim glas ono kao u špicu. Možeš i akcent. Ne znam, daj mi neku ideju šta da kažem. Pa ne znam, dobrodošli u današnji klip i... A nemoj ništa ono gramatički ispravno da bude, znaš. A, dobro, dobar dan i dobrodošli u današnji video gdje ćemo nas oba dvojica da igramo Skribbl.io. Da, mislim da je to dobro. Ćao. Crtam ovo. Ja. Molim. A, prepostavio se. To. Ne, znaš, to govorim na početku svakog videa, taj lik. Gdje ste, braćo, ja sam... Ovo da mi nisi rekao da se već je iskonjati pogodio, ne pratim. Ovo je jako glup hint, brate, ali dobro, ajde. Čekaj bre. Ja sam ukona. Ovo treba da su cool, ne cvaj. Brate. Aaaa, jao. Ne bi se stjavre. Aha. Isto kaj, eto, vratio se. Da. Nemoj samo dobiješ moju reč. Šta je ovo? Koju, koja je tvoja reč? Pa, moje ime. Aha. Kako ti si odmah škvanti, pošto moj? A vidim prvo slovo i vidim debeli čovjek, ono i odmah to je to, mislim. Kako sada ovo da nacrtam? Da. Da. Ovo je jedan naš najuticajniji youtuber, čekaj. Moram da ti pričam, pošto je jako teško da... Naš najuticajniji youtuber, ko? Pa Serbian Games bio... Čekaj bre. Aaaa. Ne, htio sam sad naći nekako. Da. Odmah znam šta je. Molim? Nije. Čak i to je to. Ili je tu, ne znam. Uglavnom to. Htio sam napišem 14 minus. Ali mislim... Mislim ovo će da znaš ono.
C.U. Da, to je povezano sa jednom osobom. Malo rasistički, ali dobro. Da. Da, Ne znam zašto. Evo ti ovo. Ako si igrao GTA San Andreas, onda znaš. Oh, dude. Da. Ako si igrao GTA San Andreas, moraš da znaš ovo. Mislim, Nisam igrao. igrao si GTA San Andreas. Da, niko nisi prešao. Ovo ti je šifra. Kucaš ovu šifru da bi dobio to. Kako moguće da ne znaš ovo? Znam samo KKSZP je. A helikopter? Pa da, brat. Ja sam mislio će ovo bude ono toliko dobro. A jeste. Reši glupu igricu. Opet si me pobedio. Pa, normalno kad sam ja baka prase. Ti si Janko. Tako. Rođen sam u gradu u kome živiš pred tebe. Reši. Mrš kući. Rešio si. Reši. Da. Imam 25 minuta footage. Šta 25 minuta bre? Pa vjerojatno, nisi krenuo sa snima fazano možda 5 minuta pre, tako da govorim da. Mi smo ovo radili 25 minuta. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.